U susret proslavi 60 godina televizije podsjećamo vas na legende koje su stvarale TV program. Ovu emisiju posvećujemo Johnu Timothyu Byfordu i Veri Belogarlić. Britanski reditelj koji se na privremenom radu uz turističku vizu zadržao u našoj zemlji duže nego što je živeo u domovini, bio je najpoznatiji Englez u Srbiji i ostao upamćen po legendarnim emisijama Neven, Poletarac, Babino unuče. Napustio je BBC zbog televizije Beograd i govorio je da se nikada zbog toga nije pokajao. Otišao je u legendu ostavivši nam emisije za pamćenje, ali i jednu šumu u centru Beograda. Pitam se, koji led nije smrznut? Ne bih znala reći koji led nije smrznut. Te nemojte kasti. Nije floskula i pitanje je, da kažem, engleske pristojnosti. To što, zaista mislim da mi je velika čast što ću razgovarati sa vama danas, jer ako je neko ulepšao detinjstvo moje i nekih drugih generacija, onda su to bile serije kao što su Neven Poletarac, specijalno Babino unuče i mnoge druge. Davno ste došli, zadužili čitavu jednu generaciju onim što ste stvorili na televiziji, a ovde ste stalno bili na privremenom radu. Kako ste se borili s birokratijom i produžavanjem papira svake godine? Pa ja sam navika na to, mislim, 34 godine sam bio. Oni su mi rekli, imam zvani turist. Tako mi je bila moja situacija. Prilično ste zemlje. Zadržali da, to znači, kao turist svake godine sam morao da idem da obnovim privremeni boravak u prvo Jugoslavije, pa onda Srbije. Jeste nekad pomislili dođevalo šta mi je trebalo da dođem ne, u Srbiju? Ne, nikako. Zato što da sam ostao u Engleskoj, a ne bi, obavno sam radio ono što sam, mislim, stvarno sam radio sam emisije koju sam želio da radim, što nikad ne bi mogao da radim u Deči Rareks, u BBC-u. Mislim, tamo sam morao da radim ono što su oni želeli. Ja sam, posle Poletarca, ja sam se vratio godinu dana u BBC, baš sam mislio u to vreme da ove situacije ovde je počela da idem malo niz brdo i da za svoje dece možda voli da one idu u srednju školu u Engleskoj i da odrasti u Engleskoj. I idem tamo na godinu dana, vraćam se u BBC i obama sam mi stavljeno na isti tip emisije kao što sam radila pre 12 godina. I kad sam ispričao što sam radio ovde, svi ovi drugi reditelji su jako ljubomorni. Oni su imali svoje ideje, ali nisu uopće mogli da... Oni su morali da radi što urednici su im rekli. I bili su ljubomorni na meni da sam uspio da radim takve emisije kao Poletarac i Neven. U Beograd ste došli, stvarno je trebalo da budete na turističko-službenom putovanju na kratko, koje ste evo produžila do dana današnjeg. Kako vam je izgledao prvi susret s Beogradom? To je bila 71. 70. sam došao kada sam snimao kao produkciju. I ja sam se vratio u Englesku posle obilizak terena i se pitali kakav je Beograd. On kaže, evo vam jedan grad kad sam završao ovo snimanje, to me više u životu neće videti. To je moj reči kad sam se vratio u Englesku. Šta je bilo tako ružno? Pa neka mi delava prljivo, ta arhitektura, mislim, dobro je bili su neke lepe fasade koje su sve već oronulo i opucane. I nekako mi, i svi ljudi tu delava, je bilo divno sunčan dan i nekako ljudi su mi delavali sve u brown i nisam uopšte vidio. To je bilo u Engleskoj, to je bilo dobro kad žene, mlade žene su nosili ove see-through blouse i tako dalje, to je bilo i ovde, mislim, sve je bilo nešto, delovno je staro, modno i dark, da, baš, da. Dobro sam se obukla onda za danas sve u brown. Da vas podsjetim. Nastavili smo tradiciju. Da. I kako ste uopšte prelomili da se vratite? Pa dobro, ja sam se zaljubio i tako sam, evo moja bivša žena, Mila nije želela da ide u Englesku i onda sam rekao, dobro, mislim, kao reditelj, ja mogu da radim ovde i ja ću doći ovde i tako sam. A kako ste vi naučili ovako dobro srpski jezik? Pa nisam baš ja uvijek mislim da nije baš, treba da bude bolje. Evo, kad sam bio ovde 10 godina, ja sam radio prvi put sa Lanetom Gutovićem. I oni snima neki off-ton za mene i mi smo bili u sinkronizaciju sali i on u pauzi razgovaramo, on kaže odlično govoriti srpske, koliko ste bili ovde, kažem 10 godina,
očajno govoriti srpski. I ove, ja mrzim, ne, ovo mislim neću moći da gledam, zato što užasno mrzim da gledam sebe i kako govorim. Bajperde, a kako je došlo uopšte do postavljanja table u Banjičkoj šumi? Pa, ove, tabla, ja sam počeo 86. i 87. godine sam počeo, kad sam počeo da posmatram ptice u Banjičkoj šumi i onda sam shvatio da mora neke zaštite da bude, zato što ljudi su bacili svašta u šumi. Pa. I onda sam otišao kod predsjednik grada, to je bio Aleksandar Bakočević, koji mi je primio. I tražio sam zaštitu. I ništa na početku, ništa nisam uspio, ali onda Zavod za zaštitu prirode Beograda oni su počeli da se ozbiljno rade na tome i tražili su moj spisak ptice koje sam gledao ovdje, 76 vrsta. I na osnovu toga su šume dobila zvanična zaštita. I čoveku koji tako poznaje prirodu su probali na snimanju Nevena kad ste tražili guščije jaje da poture kokošije. Da, jeste, dobro. I sin farmer, da, da. Pa, ali su vladala je fama o tome kako vi u stvari imate neverovatne zahteve, te da ste tražili i vraćali ta kokošija jaja. Ne zato što su kokošija, nego što kad se razbiju o lice glumca, nije dovoljno žuto žumance. Ne, ja mislim, to nije bilo tačno. Ono što je bilo skoro smešno je da jednom druga serija, kad se zna da treba jaja za ove bitke sa jajama, rekviziter mi je tražio, pitao koliko jaja mislite u ovoj seriji treba, a sam mislim, hoće zbog prekalkulacije. Ja sam rekao, ja računam oko 2000 ukupno za celu seriju. I on kad na početku snimanja, to je bio u avgustu, on je vrlo ponosno rekao, evo, kupio sam 2000 jaja, imamo za celu seriju i nešto, imamo frižider, to je 35 stepeni. I naravno, prvo dve emisije u redu i onda imao bitku s jajama i onda odjednom Olivera Marković viče ovo je mučak! I jeste, tako je bilo. Ali veš je neka priča sa nekim mišem, tražili ste poljskog miša, a dobili ste belog ajnog. Dobro, ja sam shvatio da poljski miš vrlo teško ili kućni miš ne može da se nađe. Ne, ja sam lično fabra belog miša, brown, da bude... Prebojili ste mišu? Preboj sam mišu, da. Pa šta ste još radili na tim snimanjima tako? Nekad kad gledam kao ljubitelj prirode, nisam kao reditelj, ne može biti ljubitelj prirode. Mislim, sad mi užasava kad ima trka sa žabama. Gdje ovi glumci drži žabe i imaju kanaf vezne za... I onda svaki glumac drži jednu žabu i žaba kao skače preko... To je užasno, to mučenje. Ali tako, ja kažem, kao reditelj, moram da zaboravim zaboravio sam moj ljubav prema prirodi i radio sam ono što sam smatrao dobro za emisiju. Danas to ne bi radio. A jeste imali nemoguće zahteve sad iz ove vizure? Ne, moguće nisu. Nisu bili. Ja sam, kad sam došao, kad nešto tražim, popuno normalno, ali možda malo teže, onda dobijem, znate šta, vi niste više u BBC-u, sad ste na Balkanu, ne možemo sve to. Ali ja sam pokazao da može. Mislim, kad sam snimio Neven, sam bio ovdje već dve godine kad sam snimao Neven i već sam uspio da okupim ekipu koji su poštovali moj zahtev i koji su vrlo lepo radili. Pokazio sam da može ovdje da se radi isto kao bilo gdje. Mislim, šta je snimanje? Snimanje danas, imamo kamera, imamo mikrofon, unutra treba svetlo.
I mada nije važno gre snime, da li u BBC-u, da li u Beogradu, to je isto. Iz tih snimanja su se rodila različita zanimljiva prijateljstva. Malo čas spomenu ste da navijate za Novaka Đokovića, a za Partizan ste počeli da navijate zbog Duška Radovića. Da, bio sam na, bio sam sa najstarijim sinom Justin, kada je onda imao 7 godina i bili smo na prijateljsku utakmicu sa Partizan Zvezda. Da baš kad je stadion, neko, mislim, možda godina dana nakon otvaranja stadiona Marikana. I bili smo Duško Radović, Ljubo Rašumović, naravno veliki zvezdaš, Dragan Babić i ja, moj sin. I meni tako mi je imponovao Duško Radović, pošto on je bio veliki Partizanovac. Ja sam odmah rešio da navijem za Partizan, dok moj sin odlučio za zvezde, mislim crvena boja i tako dalje. I poslije toga, bilo kad sam sreo Duško Radović, prvo pitanje je bilo i kako je zvezdaš? Uvijek je pitao za Justin. A mora da je bilo veliko zadovoljstvo raditi Poletarac onda s njim? Jeste, znači šta, to nije bilo, nisam baš radio s njim, radio sam prema njegovim časopisima. Čas, i ideja je bila da, pošto treba songovi, nekoliko songovi za svaku emisiju, da on i Rašumović, pošto ukupno treba preko 30 songova da napiše, da on podeli sa Rašumović i Duško Radović, podeli songove. Ja njemu pošaljem scenario i onda Rašumović i ja idemo na sastanak. I on sedi tamo, piše mi kako je zvezdaš i kad smo završili sve to početnih uvodnih finese. I on je gura scenario pre mene i kaže, ovo ništa ne valja. Ovo ja ne mogu nikad, ovo nije Poletarac. Ja ne mogu, imam nikakvu vezu sa ovim. Vi radite što hoćete, ali ja to ne mogu da radim. I onda ja, evo, da li sad skočim za Beograđanka? I to je bilo nešto nedelju dana pre početka snimanja. I Duško Radović kaže da ne valja. Dobro, Rašumović je rekao, ne brinite, ovo će biti bolje nego Neve. Ne brinite, ne morate slušati njega. I onda sam napravio seriju, bio veliki uspeh. I onda sam slučajno sreo Duško Radović u autobusu. Se sjećam vrlo dobro kako je zvezdaš, ali on je pružio ruku i kaže čestitam. Očigledno, ja neumno čitam scenarije. Jo, pa to je lep kraj. Jeste, to je lep kraj. On je bio oduševljen sa serijom, ali kaže ja očigledno ja neumno da čitam televizijski scenarije. Glumci su vas jako voljeli. Pa jeste, ja mislim da ja nisam... Uglavnom, nisam mučio glumcima. Moj odnos prema glumcima je da ja očekujem od njih, ja ih biram prema ulozi, ali ja očekujem od njih da nanesi nešto malo više nego sam ja uopšte zamislio. Mislim da ja im daju dosta slobode. Meni je važno da oni razumiju moju koncepciju i da zadrži moju koncepciju, ali unutar te koncepcije, da oni su slobodni da radi svoje. I Dragan Zarić je dobar primjer, recimo, kad snimamo. Ja nisam uopće znao šta će onda radi kad sam snimio te nemi filmove. On bi pitao koliko je široko kadar, ja bih rekao ovdje i kaže dobro. I onda, ako odmah snima, nema proba. I onda on mi svašta radi, pravi, mislim, kao trlio, pa padi sa biciklo, pa tako dalje. Da, mislim, glumci su jako voljeli da, mislim, glumci treba da imaju slobodu, ne da bude, mislim, reditelj nije diktator. Reditelj mora izvući najbolje od svake člana ekipe. Evo, stigli smo. Kad smo ovdje kod ove table gre, baš sam malo, moram da kažem, ponosan što su stavili moje ime kao moja inicijativa. Da možda čak i važnije da sam ovo uspio nego pa čak i Poletarac i Neven. Ja mislim da sam, da sad čuvam jednu šumu u Beograd, možda je jedna trajnija i važnija poduhvat nego moje televizijske emisije. Pitam se, ko je testo radoznalo? Ne bih znala, reći ko je testo radoznalo. Testo koje je radoznalo je pita. Ih, da nemojte kasti.
Vera Belogrlić bila je jedan od pionira televizije Beograd koju je doživljavala kao svoju kuću. Uvek je isticala da su se zaposleni na televiziji u to vreme poštovali i voleli kao da su porodica, a emisije Usijene glave, Sedefina ruža i mnoge druge, ali pre svega legendarna Na slovo na slovo, u kojoj je bila koautor sa Duškom Radovićem, obezbedile su joj poštovanje i sećanje mnogih generacija koje su odrastale uz Miću Jaćina. U legendu je otišla mladalačkog, crkutavog glasa, za koje je tvrdila da pripada devojčici koja je u njoj, onoj istoj devojčici koja je stvarala emisije za decu. Dobar dan, lepa devojčica. Dobar dan, dobar dan. Unosimo vam malo beogradskog smeha. Hvala. Srce moje rađeno. Hvala što ste primili ekipu da pričamo o nekim vremenima kad je televizija brinula o deci, a kad su se ljudi koji su radili na televiziji voleli kao da su jedna porodica. Kažu u stvari da je osnovni način na koji ste vi radili bio ta jedna tiha i neodoljiva upornost začinjena šarmom i tim veselim crkutavim glasom koji imate, kojim ste uspevali da čak i Duška Radovića kao jednog od proslavljenih namćora Beograda uterate u red da tekstovi stižu na vreme i da ga naterate da ponešto i popravi. Sve ono što je on, uvek sam govorila, kada ne lučiš med, ti lučiš jed. Tako. Na to bi se on tako strašno naljutio na mene i krenuo da me juri. I onda ja pobegnem u zabavnu redakciju. To se još dešavalo u Matici, u radiju, gde još nismo imali svoju kuću. I sad, ja se sakrijem, ispred mene stanu Mića Orlović, Lola Đukić. Da vas brane od Duška. Da me brane. Oni stanu, a oni veliki, visoki. Ja nekde njima do polovine. A ja zvirim bezobrazno iza njih i kao dete, samo što ne kaže, baj čik, uhvati me. I naravno na to on se nasmeje, okrene se i ode u redakciju. A dolaženje moje u redakciju, pošto sam ja noć obdija, da nije bilo noći, niti bi ovde bilo kolača, niti bih imala šta ispeglano, niti bih diplomirala, to su sve bile noći. Srećom, biološki ja malo spavam. Meni je 4 do 5 sati dovoljno. E, Duško je bio sasvim nešto drugo. Njegov bio ritam, to je sabajle ustajanje. Beograde, dobro jutro. Beograde, dobro jutro. Sa štampom beogradskom se pojavljuje, ide kod kasine. Negde oko 5, pola 6 ujutro, kad ja spavam ko novorođenče, mislim. I onda se on tu nečim zalebi, kako on to kaže. Ja se pojavim negde oko bola 10, 10, na parfimi se ne iskupatila, tako nasmejana. Onda Duško sedi za stolom, oboreno ovako glave, s nosem. Ispred njega, leđima meni okrenuti vratima, sede Aca Antić i Milan Brujić. Tri namćora. I ja kažem, zdravo, kako ste, dobar dan, oni ćute. Onda na jednom, ne okrećući se, kaže Milan Brujić, gospođa je stigla i to naparfimisana. A onda Duško kaže, šta možemo da radimo? Pored moje kuće su prolazili vozovi i mnogo je bilo dreke, zato ja vičem. A ona je fina i stvarno je gospođa. I mene su zvali gospođu u doba drugarica, jer je Dušan Radović mene zvao gospođa. A kako je podnosio tu priču da ga noću terate, kad je njemu prirodan bio ritam da spava, a da vi pronađete da vam baš fali neki rekvizit za snimanje? Ima neka divna priča, ko je bio s vama u kolima kad ste uspeli da ubedite ekipu da ukradete jednu žabu ispred skupštine grada, ako se ne varam? Pa da, to je bila žaba skulptura, čija su usta bila primala otpatke. Dobro. Bila je zelena. I bila je tako, jedno 75 cm otprilike, i stajala je pred skupštinom i još na nekim mestima. U Beogradu i napiše Duško o žabama, pa i toj žabi. Dobro. I ja to znam da tu prolazim stalno. Ja kažem, mi ćemo ukrasti tu žabu, odneti u studio.
Milicija će doći, mi ćemo snimiti, milicija će odneti, mi ćemo reći zašto nam je trebalo, da su sudelovali u stvaranju umetničkom, bit će oni ponosni, mi ćemo posao obaviti i sve će biti sjajno. Naravno, Ćira, Momčilo Životić, koji je vodio Aćima, prekrasan čovjek, imao je jednog tristača koji je jedva išao, malo stao. Oni nisu mogli da otvore gepe koliko su drhtali. Jer ja sam izišla s ličnom kartom. Iz tristača? Iz tristača, ispred skupštine i sa ličnom kartom prišla milicionaru, jedan mlad čovjek, vrlo ljubazan, i kažem, napisao je, to je taj, eto, Dušan Radović koji to napisao, nama treba ova žaba, noća snimamo, jedni izlaze, drugi ulaze, jedan je studio, mnogo se mučimo, pomozite. Ja lično vraćam, evo vam moja lična karta, stanujem tu i tu. Znači, možete da me uhapsite kad hoćete. Iza skupštine stanujem. Dajte mi tu žabu do ujutru. Ja ću ih naterati isto kako odnesemo, da se vratimo i donesemo. Čovjek se nasmeje, pozove još dvojicu i kaže, daj vadite što ima tu iz te žabe, neke novine prostreše, izbaciše to iz žabe, i pomogoše da se ta žaba mete u gepek, sedo smo u tristača, odo smo. Tišina u automobilu i na jedan put kaže Duško, po prvi put ovde ne bi moralo da se upotrebi regler ili dugme da se vera ućutka. Jer kaže, sve što je imala, ona je izrekla tamo gde je trebalo. Umeli ste s ljudima, ali kažu da ste umeli divno i sa životinjama, kojih je bilo puno na snimanju Slova, ali ovaj posebno ste voleli jednu gusanu. Uf, gusan Gavrilo, pa to je bio moj ljubimac. Dušu su mi pojeli zbog njega. Stalno su govorili da će ga staviti na podvarak. Ja sam očajna bila, ili su besili Aćima. Za nožice ga okače lutku. A on je za mene bio živ. On je bio personifikacija sve dece. Ja sam ga u stvari izmislila. Jer Duško je hteo da to budu deca. Ja sam rekla, ne. Biće to, pošto je već stilizovano, jer to je pisao zajedno sa njim Aca Popović. Zabavno. Prvih devet, i u stvari Aca napisao prvih devet priča, urednik je bio Duško, pa je onda su obojica da bi na kraju ostao Duško sam. E, kada sam ja branila to da ja hoću lutka jednog koji će biti Pegav, i koji će biti personifikacija sve dece, i koji će biti dečiji junak, i koji će kao takav sa televizije, sa ekrana, ući u sobu dečiju i doći u ambijent prirodni dečiji i biti njegov drugar. I gde će, kako kaže Egziperi, spremiti srce da ga čeka, jer će svaki put doći. Jedva sam ih ubedila. Jedva. Ali kako sam ja uporna kao mazga, istrajna, ali ništa ne vičem. Ja samo lepim, ali uporno. Ko na jesenja kiša, samo kapljem, kapljem. Da čekaju, onda ne mogu da odole, nego na kraju se predali. I rekli, dobro, ajde u redu, neka bude. I kako ste onda rešili problem ko će da govori umesto Aćima? E, natarala Miću Tatića. Aha. E, sad vrisak. Neće Mić. Kako ja da govorim, pa ja igram Miću. Ja ne igram Kać, nije se zvao, još nije imao ime. Nije imao ime. Ja lutku, da govorim za lutku, pa kako? Ja, ti Mićo, lepi moj, ti ćeš to. Pa ne možeš, kaže, od ove veštice da se otmeš on Dušanu Radoviću. A Duško kaže, ja ne učestvujem, ja ne mogu s njom da se borim više. Ako kaže da treba, njena su prava za to da bira, neka si. I tako bude. I šta se dešava? Posle jedno, 7-8 emisija, na primer, Mića dolazi ljut. Šta je bilo? Ja ne pevam ništa. Kako Mića ne pevaš? Pa Mađi peva 2-3 pesme, ono, sve je pošlo na opačke, mislim. Da. Peva strofu jedan, pa strofu drugi, ili još nešto. Kaže, pa kako peva, kako? Peva Aćim, to si ti. Ne, to je Aćim. On se do te mere odvojio potpuno. Postala su dva lika. A Aćim je postao
kao anagram od Mića. Jer ja sam isto tako želela da se oni svojim imenima zovu. Mm-hmm. I jedina dama u našoj grupi bila je Lola Novaković, koja je toliko topla, koliko je nežna prema životinjama. Ti si, o životinjama smo pričale i ranije i to se zna. Recimo, bilo je, Duško je napisao jedan pojam, tri imena. Patka, šotka, guska. I sad u jednu kocku stavi se, pa se onda jedna vrata otvore, pa onda postoje ono kling-klang najava zvučna i vidi se ovaj plovan, pa se otvori, pa se vidi šotan, pa se otvori plova. I meni se to toliko dopalo, jer on je tako lepršao krilima, ko labut. A bio je toliko sladak, potpuno se ponašao kao da tu živi. A njega je doveo neki rekviziter, jel? Ja, jeste, Milivo je zlatni rekviziter koji je bio nekada džokej. I koji je jako voleo životinje i koji je stanovao na Čukarici, imao je dvorište i tu je još bilo gusana. Ali Gutrađa je zvezda. Ne, ali on je imao crvenu tačku. Gde? Pa na sredče. On se razlikao. I onda ga donese, on je tada imao je, Milivo je tada, ovaj, motocikl sa prikolicom. I onda ga mete u prikolicu i onda ga oni i ja kupamo, svi pobegnu iz studija, jer on naravno prska, uživa. Jedna velika kada, ona dečija kada. I tu se ono, kupamo ga lepo, beo ko labud. I sad se on pod reflektorima suši i naravno gače i provodi se. E sad s njim, kad smo već kod njega, dolazimo, ja molila Duška. Duško, molim te da ga ostavimo. Pa on je toliko, Bog s tobom, kako životinju, šta će da radi nekom na glavu? Neće, Duško. Iz epizode u epizodu? Neće, Duško. Neka bude stalni član ekipe. Dobro, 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 u redu, ostao Gavrilo. E sad je divna priča Buca Mirković, koga više nema među nama. Je divan. Je divan. On je bio neko ko je toliko voleo taj svoj posao i voleo tu našu porodicu koja je to radila i večito je imao neki vic. I uvek kad je ljut na nekog, on bi rekao, karanfile začuti. Naravno, onda pukne smeh i onda se promeni atmosfera. Ej, Buca, mnogo sam ga volela jer je bio pitom, šaljiv i neverovatno dosledan i odan. Divan jedan čovjek. I ostane Gavrilo. Ostane Gavrilo, uvek smo ga kupali i ovo, ali problem sa njim je bio taj, Mića kako odlazi, završava se pri, mislim, storija, Mića ide napred i peva ono, spavaj aći me, lepo sanjaj, i drži ga na ruci, i silazi niz pistu, i za njim ide Gavrilo. I sad Gavrilo njega štipa. Štipa ga da Mića prekine snimanje. A za nas je bio užas prekinuti snimanje. Nije bilo montaže, nego se naravno ta isečena traka neupotrebljiva za dalje snimanje. I vi u cugu terate gusana da ide niz ploče. I sad šta, ja kažem, Mića naravno tada meni genealogiju celu. Mislim, usred studija, svi kikot na Miću. Ja dođem na onaj, tu ima onaj, kao gelender. Uhvatim se, izađem iz režije i smirim situaciju. I sad ja kažem, molim vas, budite toliko pitomi i dragi, učinite mi nešto. Mića, nemoj više da psuješ. Nije lepo, dečija je emisija. I onda se svi nasmeju, jer to se naravno ne može čuti. Naravno. To ostaje tu u studiju. Kažem, znaš šta, da pustimo Gavrila ispred tebe. Ja mislim da je on ljubomoran na tebe. Nego, onda svi tajac, jer ja govorim jednu glupost koju, naravno, nezamislivu. Kažem, znaš, da ga pustimo napred i kad on bude bio prvi, on ti neće zavideti i on će biti dobar. Mića sad zbunjan potpuno i svi, onda kaže ovaj Mile Stefanović koji je bio prva kamera, bio divan, domaćin čovek. Tako se ponašao u studiju. Poslednji je izlazio, prvi je dolazio, prva kamera. On kaže, Mića, ajde da je poslušamo.
I krenemo ponovo i ja sad strepim. Šta ja znam u šta sam ušla. Ako se sad prekine, znači na mene drvlje i kamenje. Međutim, on zaleprša i gače i ide napred ispred Miće. Mića za njim, lepota u Boga. Gavrilo je bio ljubomoran. Hteo je da bude glavni. Hteo je da bude glavni. On je, na primjer, nećeš verovati, Tanja, on je znao kada dođe, saksofoni su smehom saksofona najavljivali pajace. Mm-hmm. To jest Pepija Lakovića i Miću Tomića. I sad, oni, čuje se smeh ovaj, saksofona, mm-hmm. ton, on zaleprša krilima. Na znak? On je bio muzikalan. Možda ja pričam gluposti, ali to su istine, ne lažem ništa. Kažu da vam je svakakva čuda radio po studiju. Ma radio je sve. Onda Buca kaže, e sad moramo da vratimo. Nije Gavrilo gledao u kameru. Naravno da su oni meni i Dušicom pomalo vadili, ali sam ja to zasluživala. To je bilo takvo druženje. Mi smo se voleli između sebe. Porodice su učestvovale u tome. Duško ne napiše tekst. Ne može. Jer svakih 15 dana treba da proizvede 45 minuta poezije. To nije jednostavno. Ko je prozno, ko je ovo, i da se da Belome na komponovanje. Jer ja sve što sam radila bila je komponovana mm-hmm. muzika. Mm-hmm. Ja nikad nisam imala ilustrativnu muziku. Ne samo za slovo, nego uopšte. A šta se desi kad Duško ima blok? Duško ima bloke, onda taj sto tu. Moja porodica se pokupi. Moj ljubav uzme Miška koji je bio dete tada. Ovaj, ode s njim negde u bioskop. Moja mama ode u komšiluk. I mi ovde skinemo čaršav, metemo bivša slova, recimo 6-7 komada i iz toga napravimo kolaž. Tako je bilo 5 kolaža u 34 emisije slova, cirka 45 minuta svako. E li imate ovdje DVD sa slovom? Imam DVD koji ja nisam pustila, to je novi televizor. Ja sam, eto, iz televizije, ali ja to ništa se ne razumem. To je ova nova tehnologija, ja vas slušam, long play ploča, sve dobre, neke izraze koje ovi novi klinci uopšte ne znaju šta znači. Ajde da gledamo malo, slovo, da se prisetimo kako je to izgledalo. Lutko, važi. A, Ć, I, M. Pa ti nisi Mića, ti si Aćim. Nisam ja Aćim. Čitaj sa svoje strane. Pa ja čitam onako kako se čita. Pa ja sam pisao tako da ti počneš da čitaš sa svoje strane. Čitaj ponovo. Dobro. M, I, Ć, A. E, sad kad se tako čita, onda stvarno ispada Mića. Kad sam već ja Mića, onda je lepše da se ti zoveš Aći. Kako je lepše, pa zove se ti Aći. Aći me. Uše, Mari, nemoj biti bezobrazan. I ja kako bi ti hteo da budem? Budi pametan. Što ste se zaprepastili što je ovako lepa slika kod da niste sami režirali? Ma, Tanja, u doba kad smo mi to radili, pa to je bila 10. priča. To je bilo pomoću štapa i kanapa. To je 10. Ja se sad čudim. Evo ga Gavrilo. Evo ga Gavrilo. A sam Gavrila, ovaj, bila je tu i raznih drugih živuljki. Kako da ne? Pa recimo, iz Zološkog vrta bili smo stalno u kontaktu. Javio da ima male tigriće, da tigriće ima. I onda je 2 tigrića doneo u studio. I tigrići su bili takve lepe mačke, božanstvene. Svi smo ih milovali. Dok jedan put nisu se okačili u roštilj. Roštilj, to današnja deca ne znaju, to nije ovaj roštilj, nego tu su okačene svetlo. Je okačeno kante i one svetiljke i oni se šetaju po tome gore. I sad radila je Maja, ove Đorđević je radila i Maja hoće da se slika s njima. Sad treba skinuti sa tog roštilja te dve mace i oni su ko mačke, divni, božanstveni, ali pokazuju zube. Vidi se koja su vrsta. Jedva smo ih skinuli. Kad smo ih skinuli, onda sam ja držala jednoga sa strane da se ne vidim, a drugog je držao Milivoje, slatki Milivoje rekviziter, koji je uvijek išao kroz studiju i govorio, ne može to tako, gospođa Vera. Ne može, znate, ne može to tako, on sebi.
govori, ja to čujem, a sve uradi. Ali imali ste nemoguće zahteve kad je rekvizita bila u pitanju? Potpuno. Pa se naravno nekad dogodi da se zaboravi neka žaba ili neka roda. Kako da ne? Jo, to s rodama. Bile su divne dve rode koje smo uvek dobijali. Scenska tehnika ih doveze, ali naravno, prethodno ujutro javi da će večeras doći i uzeti rode, jer one su bile u kavezima, Nikola je napravio sa velikim rešetkama i onda uvek su Miće i Jašin bili između tih roda. I sad tu ima dve priče. Prva je priča da rod nisu javili i sad veče Matković je bio pomoćni reditelj. Naravno, mene grdi, psuje, dao nam je Cigavi Torović dnevnik, ima uvek neka dežurna kola koja je Đoka Zlatni vozio. To više drža onu brzinu nego ovo, to sve raskomadano, ne pite kako je bilo. I dođemo u Zaloški vrt, sve spava, tišina, potpuna noć. I čuvari i sve. I sad počnemo da budimo i sad počinje na dreka, kroz ono, probudili smo sve životinjke. Od reda. I on treba ta kornjačica, kornjačica u blatu pod jednom česmom. I Matković blatu traži. Siromah onu kornjaču nađe, naravno pod česmom, opere je. I sad gde kuće s njom? Ja kažem, daj mi, ja ću joj ruci držati i tako ćemo se voziti do sajmišta. Tako je i bilo. I rode potrpamo u taj DKV. I dođemo na sajmište. I sad šta se dešava? Gledam ja, Mile Stefanović i Voja Lukić vezali kao ono u kaubojskim filmovima. Ove preko nosa, Mara, mislim, gospode, šta se dešava, ne znam. A ja kroz slušalice Ljupko, ja zašto ste to vezali? Mislim, ona meni sve po redu i obustaje. Siđi da vidiš i da osetiš zbog čega to radimo. A oni nahranili u Zološkom vrtu sardelama, ribom, rode ujutro. Uveče smo doveli ono vrućina 40 stepeni u studiju. Možeš misliti. Mora da je studija divna. Studija, to je mio miris. I ja onda krenem sa izvinjenjem. A Lola divna, Lola Novaković. Lola Novaković na jednom stane na sred studija i kao dete kaže da ste zamukli ovoga trenutka. Muči se ona sirota tamo, vidiš onaj sat joj stoji iznad glave. Sutra ide emisija, a mi još nismo završili. Mir, tišina, idemo dalje. Lola Novaković, koja je bila fantastična zvezda te stare velike Jugoslavije, je donosila termofor da ona pomogne na snimanju, ja? Pa izišli smo Majdan, to je kod manastira, tu kamenolom, i tu donesemo jedan napravljen klavir od drveta beli. U sred kamenoloma postavite klavir. U sred kamenoloma klavir i onda suncokrete naprave u to. Onda Gavrila tu pusti. I on se šeta po tom kamenolomu, a na klaviru je sito sa pilićima. I mašina, ona stara, starinska, i sad Lola peva, daktilografkinja, ti ćeš biti nova, sešćeš za mašinu i kucati slova, piletu. I mete pile na mašinu. Mislim, imamo tu pesmu na DVD-u, imamo Lolu, a Lola, pilići ti o kojima pričam, oni su bili dva dana samo stari. Mali, žuti, to veliki taj, to veliko sito koje je napravljeno, hladno, da se smrznu. Lola sedne u auto, jer ona jedina imala automobil. Sedne u automobil, ode svojoj kući, uzme dva termofora vruće vode, mete ispod sita i tako greje piliće usred tih nevjerovatne stvari. Ali sportisti bi sad rekli, ovo je dream team. Sad kad gledate, Dragan Laković, Đuza, Mića Tatić, Paja Minčić. Potpuno nevjerovatnu ekipu ste okupili i to je bio veliki posao. A oni su neke druge poslove ostavljali po strani zato što su bili deo tima. Pa znate kako? Zapravo znaš kako. Da. U ovome životu ljubav sve pokreće. Jednostavno, brda pomera. Ako nešto voliš i ako to iskreno želiš, ti jednostavno
magnetski privučeš istu vrstu koja je kao ti luckasta i pripoji se i na jednom se stvori jedno telo koje na isti način ima isti rukopis. I ti takvi ljudi zajednički stvore. Negovati tim kao porodicu, voleti to što radiš. Ljubav je da se da, ljubav nije da se uzme. Ako se primeti da se dalo, ljubav je prošla. To je neka, to je moja životna deviza, da jednostavno ljubav sve rešava. Tebi lica kao stav normalan svet u susret proslavi 60 godina televizije imaju za cilj da legende ne budu zaboravljene, a da neki novi gledaoci saznaju ko su bile ličnosti koje su stvarale televiziju.